potrebna i materijalna pomoć i podrška, mnogo bismo bolje živeli. Elektroprivreda Srbije saopštava da je ukradeno sa 6.762 mesta, odnosno slučaja, struje u vrednosti od 1.000.000.000 dinara za samo godinu dana. Zamislite 1.000.000.000 dinara. To je 1.000.000.000 dinara. Nemam komentar dalje. Ostanite tu. Evo izveštaj Dane Danilović iz Beogradskog vodovoda. I voda se krade, da znate.